Poštovani gledaci, kao što sam već najavila, profesor dr. Vojislav Šešelj, predsjednik Srpske radikalne stranke, moj gost u nastavku emisije. Gospodine Šešelj, dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao. Jeste li umorni, obzirom na to da ste bili na sajmu knjiga od početka do kraja sve vreme? Pa bilo je teško, moram priznati, od jutra do mraka, svaki dan, mnogo potpisivanja knjiga, mnogo slikanja, najviše sa decom i omladinom, ali vredelo je truda. Da je još jedan dan trajao sajam, ne znam kako bih izdržao. Doneo sam vam jednu knjigu koju smo izložili na sajmu. Ovo je drugo izdanje moje knjige Milo Đukanović, novi Skenderbeg Crnojević. Hvala vam, to je poklon za mene, jel? To je poklon. Hvala, najlepše. A inače, na štandu me je posetila Sara Vidak, koja je uhapšena, 22-godišnja devojka, zbog izmišljene krivice, uhapšena i oterana u zatvoru Spuž, na režiranom suđenju, osuđena uslovno na neku kaznu, više se nije ni važno koju. I kad sam joj poklonio ovu knjigu, baš se obradovala zbog naslova, jer ima i ona sad račune sa Milom Đukanovićem. Inače, reč je o jednom projektu koji je radila grupa naših eksperata i koji obuhvata sve kriminalne afere Mila Đukanovića negde do 2014. godine. Pozamašna knjiga. Pozamašna knjiga i veliki elaborat. To je grupa autora radila pod mojim rukovodstvom, po mojim instrukcijama. Naravno, njih nismo mogli da potpisujemo, jer su neki od njih iz Crne Gore, pa da ne bi imali problema sa tom Đukanovićevom mafijom. Kome je namenjena ova knjiga, gospodine Šešelj? Pa ova knjiga je namenjena svim Srbima koji čitaju knjige. Nažalost, mali procenat je našeg naroda zainteresovan za knjige, ali sudeći po interesovanju omladine, ja sam optimista, mislim da ćemo se opet vratiti u nekadašnje stanje kad je mnogo veći procenat bio zainteresovan za knjige. Ova knjiga spada u red političkih knjiga, političke publicistike. Ona je angažovana, dakle ima određen cilj da se rastinkaju kriminalne afere i vidim da je dosta ljudi, da je dosta Srba iz Crne Gore upravo ovu knjigu na sajmu tražilo. Napisali ste mnogo knjiga, za koju vlada najveće interesovanje? Pa najviše i dalje za ideologiju srpskog nacionalizma i za rimokatolički zločinački projekat veštačke hrvatske nacije. One su bez premca. I dalje? Da. Da. Ono što je bilo interesantno, ne znam da li ste uspjeli da propratite na društvenim mrežama, jeste pojavilo se nešto ko vam je radio recenziju za neke knjige, pa se između ostalog i Aleksandar Vučić pojavljuje kao recenzent jedne knjige. Pa jeste, bio je on recenzent za više mojih knjiga, ali najkarakterističnija je engleski pederski ispredak Tony Blair. Ali bio je inače, imate ovde na kraju knjige spisak svih mojih knjiga i kod svake su navedena imena recenzenata, pa možete da vidite ko je u kojoj bio recenzent. Da, razna imena mogu da se nađe. Razna imena. Da. E sad, pričalo se mnogo o tom sajmu knjiga, pa sada pojavile su se razne informacije za koga je vladalo najveće interesovanje. Tu ste vi, tu je knjiga Vuka Draškovića i tu je... Ma nije Vuka Draškovića, to je izvikano. Kija Kockar i ja smo bili bez premca. Stvarno. Kija Kockar je na prvom mestu, priznaj. Na drugom mestu sam bio ja. A kod Vuka Draškovića je opalo interesovanje, on je tamo sedeo uglavnom usamljen na svom štandu Srpske reči. Nije više popularan. Pa nije on odavno, nema nikakve popularnosti, a stranka mu životari tako što je Vučić održava u životu. To je jedna od sadaka partija. Znate što znači sadaka? Objasnite nam. To je milostinja. Dobro. Mislim na arapskom jeziku, možda i na turskom, ne mogu se tačno setiti, ali znači milostinja. Eto, to je stranka od milostinje koje se poklanjaju poslanički mandati da bi opstala u životu. Sada kada smo kod tih jezičkih... Takva je i stranka Rasima Ljajića, takve su još neke stranke i Bogoljuba Karića i još neke stranke u Srpskom parlamentu. Ima ih dosta. Ima ih dosta. Kada govorimo o tim nekim jezičkim nedoumicama, evo izjavu ja sam Bošnjak, obrazlagali ste mnogo puta i u Haškom tribunalu, ali kad god izgovorite to, uvek se to nađe na portalima, naslovnim stranama, pa hoćemo još jednom da obrazložimo šta to zapravo znači. Pa ja sam Bošnjak po mojoj zavičajnoj pripadnosti. Dođem sam u Sarajevu. I to u centru Sarajevo, bolnici Koševu, u opštini centar.
A Bošnjacima se sad predstavljaju neki koji nikad nisu videli Bosne ili do kasnog puberteta nisu videli Bosne, tek kad su krenuli na studije, pa krenuli u Sarajevo, na primjer. Dobro. Bosna je jedna od izvornih srpskih zemalja, to nema nikakve sumnje, tu je historiografija sasvim načisto. Ona je negde do početka 12. veka uvek bila u sastavu srpske države i države Časlava i Mihajla i Bodina i Stefana Vojislava i Jovana Vladimira i tako dalje. Časlav je ratovao sa Mađarima na reci Savi. I prvo pobedio Mađare u jednoj velikoj bici i njihovog vojskovođu pogubio, a onda u uzvratnom napadu, posle izvesnog vremena, Mađari su njega porazili, uhvatili ga i udavili u Savi. Ali kad su Mađari vladali Bosnom negde, Časlav je vladao negde otprilike polovinom 10. veka, ali su Mađari vladali Bosnom nakon što je Hrvatska pala u njihove ruke. Hrvatska se prostirala od reke Cetine do planine Gvozda. I 997. poražen je posljednji hrvatski kralj Petar Svačić u borbi, u ratu, u bici na planini Gvozdu, koja se posle po njemu zove Petrova gora. Nakon toga su Mađari potisli Srbe i ovladali Bosnu. I tad je Bosna proglašena za Banovinu, jer Banovina je mađarski termin. Nije ni hrvatski, nije ni srpski, nego mađarski. Mađari su imali Banovine u tim svojim krajinama. Ono što je za nas krajina, to je za njih Banovina. Pa su posle u vremena SD Turaka imali Jajačku Banovinu, pa su ovamo imali Vidinsku Banovinu na istoku. A u Hrvatskoj je postojala Banovina u vreme hrvatskih kneževa i kraljeva, i ta Banovina se odnosila na Krbavu, Liku i Gacku. Dobro. A to je zato što su tamo živeli Avari. Avari pod hrvatskom vlašću. I Avarski ban je bio drugi čovjek u državi. Dakle, ni Hrvati nisu svjesni svoje istorije, tih podataka. Ja sam to temeljito sve istraživao. Na osnovu obimne literature, naučnog karaktera, ja ne pripadam ovim falšu. Istoričarima poput ovog sadašnjeg Jovana Deretića i ostali koji izmišljaju i antičku Srbiju i čuda. Neka ja se držim samo naučno utvrđenih činjenica. E sad kad ste već pomenuli istoričare, kada smo pre krenuli priču o Crnoj Gori, prosto moramo da se osvrnemo na vest koja je obeležila nedelju za nama, to je da je Mati Bećkoviću, pojedinim istoričarima, pravnicima, zabranjen ulazak u Crnu Goru. Evo, to je iznenadilo. Neke su novine, čini mi se, alo. Dobro. Ili Srpski telegraf objavili da i meni zabranjeno. Dobro. Ali meni nije prvi put. Meni su zabranili ulazak i u Crnu Goru 94. godine. Vi ste bili mali tada. Jesam, veoma. Da se ne sećate tog mog spektakularnog proterivanja sa celom porodicom iz Crne Gore. I sve negde do 97. bio mi zabranjen ulazak. Dobro. Je li to bilo opravdano ili... Pa, sa aspekta interesa režima opravdano je sam ugrozio Mila Đukanovića. Držao sam mitinge po Crnoj Gori i posljednji miting je bio u Herceg Novom, gde se okupio oko 5000 ljudi, gde sam prozvao Mila Đukanovića kao kriminalca, lopova u noć, vikao iz sve glasa, Milo, lopove i tako. I onda je negde oko 3-4 sata banula crnogorska specijalna policija u hotel Perast. Tamo smo kolektivno letovali mi iz rukovodstva Srpske radikalne stranke s našim porodicama. To je jedna stara kuća koja je renovirana i pretvorena u hotel. Nas je bilo 36 i tačno smo popunili kapacitete hotela. To je negde bilo 15. dana našeg letovanja. Sutradan je trebalo da platimo drugu ratu. Međutim, proterali su nas, pa nismo stigli da uplatimo. Učinili vam uslugu na neki način. Pa, uštedili smo. Ako ništa, pričate o tome kroz osmeh na neki način, obzirom na to da je sve prošlo. Pa, šta ćete, ja sam toliko toga u životu preživeo, moram to sve sa osmehom propratiti. Neću valjda kukati na svakim tim na izgled tragičnim događajem. Da, na izgled tragični događaj. Ali sada sa druge strane, gospodine Šešelj, vi ste sami rekli, ja sam govorio na sav glas da je Milo Đukanović to i to, pa je na neki način možda i logično
sa njihovog aspekta i sami ste rekli da budete zabranjeni. Da li jedan... Pa dovoljan je razlog i ova knjiga da budem zabranjen. Vidite, to je knjiga od 1000 strana gde su iznesene sve te njegove afere, dokazima. Nema tu zezanja. Zato su i prečutali ovu knjigu. Nikad je javno nisu napali. Ovo je već drugo izdanje. Prvo izdanje je dosta besplatno deljeno po Crnoj Gori svoje vremena. Nikad javnog napada nije bilo. Dobro. To znači čim nema demanta javnog napada, da opet izgleda da se u knjizi nalaze istinite tvrdnje. Samo istina. Kada govorimo već o istini, druga vest koja je obeležila nedelju za nama jeste vaš napad, odnosno tvrdnje da je gospodin Rasim Ljajić vođa narkokartela, jel? Narkomafije. Narkomafije. Jednog od kartela, i to je istina, to je tačno. Pa njegov rođeni brat je umro kao proizvođač droge. Znate kako se to desilo? Imali su neku improvizovanu laboratoriju i dvojica radnika su tamo udahnula preveliku količinu droge i izgubila svest. Njegov brat je utrčao, izvlačio ih napolje. Verovatno mi je to bilo teško da ih izvlači, pa je još dublje disao nego što bi u normalnim prilikama, nadisao se droge i umro. Rođeni brat. Dobro. I to je javna tajna u državi. I sada daju izjavu i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i premijer Ana Brnabić i predsjednik Republike Aleksandar Vučić da to ne znaju. A znaju, te kako dobro znaju. Evo sad znaju, ako ranije nisu znali, pa neka istraže. Ali ništa se ne dešava po tom pitanju. Ako nije istina, neka mene strpaju u zatvor, ako je istina, neka ide Rasim Ljajić u zatvor. Ne može se o tome čutati. To je pitanje pokrenuto i ja od njega ne odustajem. Dobro, ali evo recimo poslanici socijaldemokratske stranke su napustili sednicu kada ste vi... Onda oni prete tamo, prete tučom, prete... Oni prete vama? A da. Dobro, oni kažu vi pretite konstantno njima. Nije tačno, ja sam njima rekao kad su počeli da prete, šta je, šta hoćete, ajde. Nataša skočila, spremna da se tuče. Toliko su oni ogorčeno reagovali i agresivno. Žena spremna da se tuči. Pa spremna. Ne biste se tukli sa ženom, gospodine Šešelj. Nataša naša, Nataša Jovanović. Na, vaša Nataša, dobro, dobro. Da tuče njih. Nismo, aha, dobro, dobro. To mi je već iskreno da budem zvuči nekako malo... Ne bi se tukao sa ženom, nisam nikad uzvao. Malo i logičnije. E sada, Rasim Ljajić vam je odgovorio, on je vas nazvao ratnim zločincema, za sebe je rekao da nema ni jedan saobraćeni prekršaj. Dobro. Cela je nacija videla u Hagu, jesam li ja ili nisam ratni zločinac. U presudi meni ne pripisuju ratne zločine. Dobro. Nego samo deportaciju. Nema ratnih zločina. Deportacija nije ratni zločin. Oni su ga tamo smestili u zločine protiv čovečnosti. Ali nisam ni deportaciju vršio, ni jedan Hrvat nije deportovan iz Srbije. To je sad druga stvar. Ja nastavljam borbu sa Haškim tribunalom. Dobro, ali konstantno morate to da objašnjate. Dolazi do zamene teze. Gledala sam da objašnjam. Ja sam samo rekao dobit će ponjušci onaj ko me nazove ratnim zločincem. Dobro, ali gledala sam vas na RTS-u, gospodine Šešelj. I ovako zapadna opozicija onda to prepušta svojim ženama jer znaju da njih neću udariti. A ovamo pravim spisak kogod me negde nazove ratnim zločincem. Imam ga na spisku i kad dođe vreme... Neće znaš šta ga je snašao. Da, gledala sam vas i na RTS-u i tada vas je voditeljka podsjetila da ste osuđeni za ratne zločine. Videli ste da nema pojma ni o čemu. Ne zna ni šta je govor mržnje, ne zna ni šta je ratni zločin. I ne znaš zašto sam osuđen. Dobro, ali ste vi to morali onako da objasnite i objasnili ste po... Morao sam da je lekciju očitam tamo. Sve vreme se priča o toj kulturi, kodeksu ponašanja u Skupštini i tako dalje i generalno vas uvek na neki način, da li kroz priču, da li ako ste prisutni, ali sa tom temom uvez. Ali to je primitivno rezonovanje kod nekih političkih analitičara ili aktera političkog života. Skupštinska većina je odgovorna za red u Skupštini. Ali ne tako što će mučiti i maltretirati opoziciju, nego što će se striktno držati demokratskih principa. Ako su nama neka elementarna prava uskraćena, mi moramo da se borimo za ta prava. Ako mi ne daju da govorim za govornicom, onda moram da govorim na drugačiji način. A mi imamo jedan poslovnik koji su još doneli dosmanlije, poslovnik koji je krajnje restriktivan prema opozicijalnim strankama. I to se mora ukidati. A pogledajte koliko su opozicijalnih poslanika kaznili i koliki su to novčani iznosi. Kakva je to skupština onda? Kod nas se ubija duša parlamentarizma.
Šta treba da se desi da bi se ta duša povratila? Treba da se promeni poslovnik, dobro, da se opozicionim strankama daju veća prava, da svi poslanici mogu da govore, a ne, mi smo svedeni. Svaka poslanička grupa, na primjer, radikali 27 minuta. I mi moramo da raspoređujemo poslanike u tih 27 minuta. A ranije, u vreme socijalista, toga nije bilo. Svaki je poslanik mogao da govori. I najčešće su sednice bile bez ograničanja trajanja dužine govora. Dobro. Pa ako je previše vremena potrošeno, se radi i noću. Poslanici su da budu i danju i noću u Skupštini. A ne, poslanici vladajuće većine imaju neki biznis van Skupštine, nemaju ni vremena za Skupštinu i uvek je problem sa kvorumom zbog njih. Pa kod nas Skupština još od osmanijskog vremena radi bez kvoruma. Dovoljna je jedna trećina pa da Skupština nastavi da radi po poslaniku. To je neispravno. Mora uvek da bude kvorum na sednici. I dovijaju se na razne druge načine da elementarne demokratske i parlamentarne principe izvrgnu ruglu. Sve dok je takva situacija, nema nam uspešnog rada Skupštine. Oni uspešno Skupštine mere po broju doneti zakon. A to što nam spoje raspravu o 40 tačaka dnevnog reda, nikom ništa. Što spoje, nespojive stvari. Pa oni donose zakone kojima mi nismo stigni da se izjasnimo. Uspešna je Skupština koja mesečno donese 1, 2, najviše 3 zakona. Što znači da ih je temeljito prostudirala, izložila kritici i da su oni tako prečešljani napokon usvojeni. A oni po horuk sistemu donose 200 zakona mesečno i misle da je to uspešan rad Skupštine. Nije. Svi se čude pa kažu nigde u svetu ne postoji da se toliko amandmana ulaže na jedan... Pa pazite, opozicione stranke su prisiljene da ulažu veliki broj amandmana da bi došle do reči, da bi svi njihovi poslanici govorili. A onda su se iz vladajućih stranaka dosetili da oni daju neke besmislene amandmane i posle i sami ne glasaju za njih. Oni bi mogli izglasati svaki taj svoj amandman, ali oni dignu ruke od njega. Dakle, samo se radi... Važno je da oni pojedu što više vremena na sednici Skupštine. Dakle, samo je bitno ko će kako i na koji način potrošiti to neko vreme. Osnovna je stvar da se što pre menja skupštinski poslovnik i da on bude u pravom smislu reči demokratski. Jasno. Sad, gospodine Šešelj, o toj demokratiji priča se, pa sada kada je bio 5. oktobar, podsjetili smo se 5. oktobra 2000. godine. 5. oktobra najgori šljam Miloš je došao na vlast. Nema nikakve sumnje. Kao kad se jedna moćna reka poput Dunava uzburka i onaj najgori mulj izbije na površinu. I tada je došlo do ogromne pljačke cele Srbije, do uništavanja prirodnih resursa. Jer se nekako iskobeljašmo iz toga. Jel nam je sada bolje? Pa, malo nam je bolje. Nije nam dovoljno bolje. I ne može nam biti dovoljno bolje dok i ovaj režim ne promeni neke svoje osnovne odlike, postavke, dok se ne počne na drugi način ponašati. Jer vidite koliko ja afera među ministrima razotkrivam i svi čute. Prave se ludi. Niko ne zna ništa. Dobro, ali ne čute. Evo, predsednik Vučić rekao je da će Rasim Ljajić ostati na tom mestu na kom je sada trenutno i da razgovora o toj priči nema na Prvoj srpskoj televiziji. On je prkosno meni odgovorio na taj način, ali ja teram dalje. Jel očekujete da će se nešto drastično promeniti? Ja mislim da ćemo mi uspeti da sve to dokažemo i da će Rasim morati da ode u zatvor. Od kada posjedujete te informacije? Što ih ranije niste izneli? Pa nisam ranije znao. Aha, sada ste saznali. Što vam kažem, načuo sam nešto ranije, nekad ne bi ni poverovao što sam čuo, ali sam došao do pouzdanih podataka i sad tragam dalje. Da, ono što često ističete jeste da optužbe koje iznosite na račun razno raznih... Pazite, Rasim je došao na red. I to nikako ne možete vezivati za ove izbore za Bošnjački nacionalni savjet. A svi su povezali sa tim. Rasimova stranka tamo nije među kandidatima. On nije išao na te izbore. Drugo, ja kad sam došao do tih podataka, osnovni je da ih odmah iznesem u javnost. Valjda. A treće, prioritet mi je bila Zorana Mihajlović, pa Zlatibor Lončar, pa onda Mladen Šarčević,
Pa bilo je tu još ministara koje sam morao da sapunjam i pripremim za jedno temeljito šišanje. Kada ste već pomenuli Zoranu Mihajlović, ona je nedavno izjavila da vi štitite Tomine vikendice neke. Sada znate o kojim vikendicama se radi. Ajde, ko može iz opštine Novi Beograd da to poruši? Ne može se rušiti jer nema policijske podrške. Ne vredi. Ne možete izaći na teren da nešto srušite dok vam MUP ne odobri policijsku pomoć. Dobro. I to nikad nije dao MUP od kad je ova vlast na Novom Beogradu. I Zorana Mihajlović to zna. Mi smo tu manjinski, ma zna ona sve, mi smo tu manjinski partner. A ona po pravu upravnog nadzora može direktno to da poruši. I tolika je zaštita društvenih interesa u pitanju da je to moralo da učini. Ali neće. Svi se prave blesavi, vikendice i dalje stoje tamo. Tamo gde je apsolutno zabranjeno da se bilo šta podiže. Zamislite, tamo su glavni ovi sistemi gradskog vodovoda Beograda, a tamo Tomislav Nikolić i njegova porodica svoje fekalije istresaju direktno u Savu i sad mi treba to da pijemo i da spremamo ručak na takvoj vodi. Pa i ne ide baš. Pa ne ide. A je li ima bilo kakve logike da neko može da iznese takvu tvrdnju da vi nakon svega možete da štitite Tomislava Nikolića, njegovu porodicu, naročito u ovakvoj situaciji kada se radi o... Da vidite da ga štite. Ne, ne, oni kažu da ga vi štitite, pa pitam je li ima logike da ga vi nakon svega štitite. Mogu ja da ga štitim. Evo, gradska uprava opštine, nadležna uprava opštine Novi Beograd, smo mi manjinski partner u vlasti. Može da izađe odmah na teren, ali da joj policija obezbedi podršku. Ne može ona nešto da ruši ako nema zaštitu policije. Pa ne može. Asistencija policije je svuda obavezna. To je jedna stvar. Druga stvar, ko štiti Tomislava Nikolića? Nekoga dve godine po isteku mandata drži u predsjedničkoj vili od 800 kvadrata. Onaj komu je izmislio državnu funkciju koordinatora saradnje sa Kinom i Rusijom samo da bi trošio novac iz državnog budžeta. Ona je ko štiti kriminalne afere njegove supruge, koja je ukrala više od 5 miliona evra preko onog svog humanitarnog fonda, koji je nazvala svojim imenom. Pazite, vi se sećate slučaja Katarine Rebrače. Tako je. Ona je osuđena za nekih 10 do 15 hiljada evra, navodno ukradenih, iz humanitarne fondacije koju je osnovala. No neke dve godine zatvora. Jeste. A Dragica Nikolić više od 5 miliona, pa niko ne pokreće postupak. Pa otkud Tomislavu Nikoliću tolike kuće i stanovi? Otkud mu milion evra da zida crkvu u svojoj rodnoj Bajčetini? Pazite, zida crkvu tamo gde još živi 16 staraca. Ko će u tu crkvu da dolazi posle? Pa se onda dosetio da dozida i manastirski konak, kako bi crkva tu smestila neke monahinje da održavaju njegov mauzolej, njegov porodični mauzolej. Sa tim u vezi, šta mislite o zakonu o poreklu imovine? Pa uvek su ti zakoni propadali, ne vredi to. Nije to moglo ni u komunizmu. U početku neko strada zbog dovođenja tog zakona, nekad i neko nevin strada, ali mislim da to nema nekog naročitog efekta. Svako malo kogod je u opoziciji, prvo što kaže zakon o poreklu imovine. To je demagogija koju su komunisti još provodili, pa nisu mogli da uspeju. Da, jeste li mogli, gospodine Šešelj, da zamislite neko vreme u kome će se o vremenu Slobodana Miloševića na neki način govoriti i u pozitivnom smislu? Evo, sve češće čujemo, u vreme Slobodana Miloševića nije baš bilo ovako kao što je sada. Pa medijski mrak nije bio... Pa prvo... Imali ste režimsku štampu, imali ste opoziciju. I ako niste mogli da prodajete u režimsku, imali ste na spolaganju opoziciju. Dobro, imali sad opozicijone štampe? A sad ima i režimske i opozicijone. Znate tačno koja je režimska, koja je opozicija. Jeste. Ali što se tiče Slobodana Miloševića, najpozitivnije je to što je on sačuvao prirodne resurse. Ja mu zameram što je kasnije u privatizaciji morao ići na postepenu privatizaciju s pouzdanim partnerima kojima će se prodavati postepeno fabrike. I on je to sve sačuvao, a kad su dosmanije došle na vlast, one su sve to preko noći rasprodale po bagatelnim cenama. I natrpale svoje džepove, a sve fabrike su onda upropaštene, nestale su.
mašine prodavane u staro gvožđe, hale gubile namenu osnovnu, zemljište korišteno u sasvim druge svrhe. Sve vreme vas, tačnije s vremena na vreme vas, gospodine Šešelj, napadaju da više napadate opoziciju, tačnije da više kritikujete nego što kritikujete vladajuću stranku. Jel ima mesta tim tvrdnjama ili ne? To nije tačno. Vidite koliko ovih ministara iz vladajućih stranaka napada. Na opoziciju se retko kad osvrne. Međutim, moram da je zamerim što je prozapadna, što po svoje mišljenje ide u strane ambasade, što ima neke tajanstvene izvore finansiranja, što nije demokratskog karaktera, što je ljotičevska i takve stvari. Moram otvoreno da govorim o tome. Dobro. O svima otvoreno. A ostavljam drugima da otvoreno govore o nama. O nama nemaju šta da kažu negativno, pa onda izmišljaju ili podmeću ponešto, ali mi se na to ne osjećam. Da mi ne promakne, kad smo kod Zorane Mihajlović, još jedna stvar, ona se dotakla i vaše kuće u Hrtkovcima. Kaže da ste prekršili zakon o planiranju i izgradnji. Glupača. Ona nije imala vremena da se detaljno informiše. Kuća nije bila legalizovana, ali bila je u postupku legalizacije. Ja sam je kao takvu kupio. I nastavljen je postupak legalizacije. I dok nije završen postupak legalizacije, ja sam sredio fasadu. Dobro. Fasada nije bila urađena. Bile su gole cigle. I ja sam lepu fasadu napravio tamo. I to je sve što je urađeno na kući. I onda je kuća legalizovana. Legalizovana je pre nekih 20-ak dana, možda mesec dana. Uredno smo platili porez i sve ostale dažbine. Sve to došlo negde oko 2000 evra. To je seoska kuća. I dakle, dok je u procesu legalizacije, nema obaveze prijavljivanja tih radova. A drugo, i kad se posle legalizacije radi nešto na kući, ja ne moram da tražim dozvolu. Dovoljno je samo da obavestim opštinu. Izvodit ćemo te i te radove. I ništa više. Jer to je seoska kuća. Nije to gradska kuća pa da mora dozvola za sve radove. Dobro. Mnogima je ta kuća onako negde bila trn u oku, pa ta svetleća reklama im smeta. Pa ima svetleću reklamu, pa smo tamo smestili dve kancelarije, kancelariju Srpske radikalne stranke, tamo je smešten naš mesni odbor za Hrtkovce, smešten je okružni odbor za celi Srem i centralna otadžbinska uprava povremeno tamo zaseda. Sad unutar kuće treba da osposobimo polupodrumski prostor za salu, za sednice, gde će u buduće redovno da se drže sednice centralne uprave. Odlazite tamo s vremena na vreme? Odlazim, ne baš tako često. I što je najpogubnije po Zoranu Mihajlović, kuća nije na moje ime, kuća je vlasništvo moga sina Mihajla. Zašto je to najpogubnije? Pa eto, ona govori o mojoj kući. Dobro. A nije moje. A mogla se informisati čija je. U katastru. Da. E sad kada govorimo, evo, vaša kuća, moram da kažem, juče sam bila u Novom Sadu pa sam se onako baš iznenadila, ne znam da li znate tamo na vašim prostorijima vaše stranke Srbija hoće Šešelja na veliku u centru Novog Sada i dalje stoji onaj ogroman plakat. Znate o čemu pričam? Što da ne stoji? Dobro, ne kažem ništa, samo moram vam priznati, prilično sam se onako iznenadila. No, htela bih da se osvrnemo i na pojavljivanje zastave takozvane države Kosovo u Parizu, veliki skandal. Pa ja mislim da bi predstavnici naše države na čelu sa Vučićem trebali da upozore francuske vlasti da se to hitno skine, u protivnom da neće učestvati u proslavi. Pa nekim učestvuju Albanci, nekim učestvuju Hrvati, nekim učestvuju neprijatelji iz Prvog svjetskog rata. Dobro, je moguće da je to neki... To je namjerno urađeno. Siguran sam u to. Da. Sastali ste se sredinom oktobra, čini mi se, sa Čepurinom, je li tako? Da. Šta, o čemu ste razgovarali? Pa bio je posjet iz Srpskoj radikalnoj stranci, mi se povremeno susrećemo, razmenjujemo mišljenje o aktualnoj političkoj situaciji. Tako je bilo i ovoga puta. I, naravno, on je u ime svoje vlade izrazio čvrsto uveravanje da će Rusija nastaviti sa svojom politikom podržavanja Srbije na međunarodnoj sceni, da će podržavati Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije i da neće dozvoliti da Kosovo bude primljeno u Ujedinjene nacije kao navodno nezavisna država.
Da, evo kada govorimo o Rusiji, gospodine Šešelj, mnoge stranke se nekako indirektno ili direktno kroz priču oslanjaju na Rusku federaciju. I često dolazi tu do zamena teze. Pričaju jedno, sa druge strane rade drugo. Jedino su mi u tome dosadni. U vreme kad je Rusijom vladao najveći ruski izdajnik Boris Jeljcin, mi smo bili rusofilska stranka, neprekidno smo napadali Jeljcina i njegovog ministra inostranih poslova Kozirjeva. I ništa se u našoj politici nije promenilo. Nismo mi stranka ruske administracije. Nismo mi njihov instrument. Mi smo po svojoj prirodi, kao što je bila i radikalna stranka Nikole Pašića, rusofili. Ali vodimo samostalno svoju politiku. Mi ne idemo po svojoj mišljenji ni u jednu ambasadu. Ni u Rusku. Ni u Rusku, ni bilo koju. Ali rusofilstvo je duboko u našoj ideologiji. U našim dušama, u našem mozgu, u našem srcu. Treba podsjetiti malo ljude na to, obzirom, eto, kažem, često se mnogi oslanjaju na to, jer je sada to popularno. U trenutku kada nije bilo popularno, radikali su... Pa videli ste sa Dverima kako stoje stvari. Prvo su glumili da su rusofilska stranka, sad su otišli u koaliciju sa direktno prozapadnom opozicijom. Ne biste nikada pristupili Savezu za Srbiju? Pa, oni su prozapadno orijentisani. Dobro. Kako bi onda pristupili? Pa kako je Boško pristupio? Pa Boško može sve. Ljotićevci su mogli sa Hitlerom. To je odgovor. Pa to je odgovor. Dobro, evo, pojedini članovi opozicije sastali su se, znate i sami da su imali okrugli sto po pitanju izbornih uslova. Jeste li vi zadovoljni sada ovim izbornim uslovima? Niste prisustvovali tom sastankom? Nismo zadovoljni izbornim uslovima. Mi smatramo da oni moraju da se menjaju, da se mora sprečiti svako podmićivanje građana prilikom glasanja, da se obustavi podela poklona bilo koje vrste, nekad su to novčani, nekada su to određene robe, hrana ili nešto treće. To mora da se prekine, mora biti striktnija kontrola na biračkim mestima i na kraju krajeva, što se tiče televizijskih predstavljanja, mora se vratiti ravnopravna zastupljenost svih stranaka na svim televizijama sa nacionalnom frekvencijom, a mi bismo išli na to da predložimo ukidanje televizijskih spotova. To je zaista toliko skupo da to može sebi da priušti samo neko ima ogroman novac. Pa bi mnogi rekli zašto se vi bunite kad god Marića sedite, ja vas gledala jedno jutro od 8 do 11. Pazite, ali... Ali mene zovu na Happy zato što im poboljšavam gledanost. Kad im ja gostujem u jutarnjem programu, kod njih je najbolja gledanost. Oni onda tuku i državnu televiziju i Pink i onu prvu i tako. I zato me zovu. Ne bi me zvali zato što sam lep ili zato što sam im drag. Nego zato što ljudi vole da vas čuju. Jeste. Takva je situacija. I ja se odazivam. Ja se odazivam na sve televizije koje me pozovu. Da. Naravno, sad dok pišem ovu knjigu o Srebrenici, samo na beogradske televizije, retko putujem unutrašnje Srbije, ima još prvi tom da napiše. Nadam se da će im Bog dati dovoljno zdravlja i života da to okonča. Da, da podsjetimo gledalce, prvo je bio treći, je li tako? Pa jeste, zato što sam taj treći tom završio skoro u potpunost. Ne baš potpuno, ali skoro, u Hagu. Taj treći tom je obrada svih haških presuda u kojima se tretira genocid i obrada presude Međunarodnog suda pravde, izražavanje jednom kritičkom sudu. A druga knjiga govori o raznim drugim aspektima Srebrenice, onome što se stvarno desilo, ono što je utvrđivano, ono što je dokazano, ono što je izmišljeno itd. Ogroman broj knjiga i dokumenata sam obradio da bi te dve knjige napisao. Treća knjiga je posvećena opštem istorijskom i političkom kontekstu. Te kad ona izađe, delo će biti kompletirano, ali se svaki tom može čitati posebno. Za sebe predstavlja jednu celinu. Kada ste već pomenuli Srebrenicu, vaš sin i potpredsednik Srpske radikalne stranke govorio je u ovoj emisiji o tome
Čega sve treba, tačnije ćemo morati da se odreknemo ukoliko pristupimo Evropskoj uniji? Pa je govorio o tome da ćemo Srebrenicu morati da zaboravimo na neki način. Evo sad sam ja onako uprostila da se odreknemo, jel? Nametnuće nam da priznamo da je tamo bio genocid i nametnućemo da obeležavamo svake godine kao državni praznik sećanje na Srebrenicu i mnoge druge stvari. O tome se malo govori. O tome se malo govori zato što oni koji se zalažu za Evropsku uniju prikrivaju sve negativne aspekte učlanjenja, ali ja sam sve više ubeđen da od toga nema ništa, pa nisam previše zabrinut. Mislim da Srbija, uveren sam da Srbija nikad neće postati članica Evropske unije. Zato što Evropska unija neće postojati u ovom obliku? Neće postojati nikako za nekih 10 godina. Možemo li da u ovom trenutku uporedimo naš odnos sa Hrvatskom i naš odnos sa Crnom Gorom? Sve se čini da ima sve više sličnosti kako vreme odmiče. Sve je sličnije jer Crna Gora su na vlasti crnogorske ustaše. To nije neki novitet. Crnogorske ustaše su postojale i u Drugom svjetskom ratu. To su Sekula Drljević i Savić Marković Tedimlija. Sekula Drljević je bio jednom advokat u Kraljevini Jugoslaviji, bio jedno vreme i narodni poslanik, preselio se u Zagreb, vodio izrazito antisrpsku politiku, politiku crnogorskog separatizma. Tako isto i Savić Marković Tedimlija. Sekulu Drljevića su streljali partizani negde 45. ili 46. godine, a mislim da je Savić Marković Tedimlija, ako me sećanje dobro, služi umro prirodnom smrću. Dobro. Oni su ideolozi te novo komponovane crnogorske nacije. I Milo Đukanović, koji je nekada bio veliki Srbin, koji je dobio ime, koji je svom sinu dao ime po generalu Blaži Đukanoviću, koji je zajedno sa Bajom Stanišićem poginuo 42. godine, koliko me sećanje služi, kod Ostroškog manastira. Tamo su partizani okolili grupu četničkih oficira, komandanata, i pošto oni nisu imali izlaza iz te klopke, neki su se predali pa streljani, a neki su ubijeni u borbi. Tu je poginuo i najveći četnički junak iz Crne Gore, Bajo Stanišić, koji je inače bio glavni rukovodilac 13. julskog ustanka. To nisu partizani poveli, nego četnici. S njim je bio i Blažo Đukanović, to je srodnik Mila Đukanovića, izvan i stric, kako se to kod nas kaže. I on je svome sinu dao ime po junaku Blažu Đukanoviću. Bio je veliki Srbin Milo Đukanović krajem 80. i početkom 90. godina, a onda je preuzeo politiku Liberalnog saveza i otišao u kompletnu izdaju srpskih nacionalnih interesa. Nije neobično da političari se promene za 180 stepeni? Pa neki mogu, neki ne. Dobro, ali takve primere imamo i na našoj političkoj sceni. Ja mislim da je bolje poginuti nego izdati svoj narod i otadžbinu. Gospodine Šešelj, kada gledate neke snimke, recimo iz 90-ih, Srpske radikalne stranke i onih koji su u to vreme govorili? Pa da, i vidite, neki se menjaju, neki ostaju na isto, neki su dosledni. Kakve vam emocije bude to kada neki ljudi koji su dojuče, nije baš dojuče, ali tih godina, pričali jedno, sada kada ih vidite sa druge pozicije potpuno? Pa ja se prema prezirom odnosim prema takvima, koji nisu ostali odani svojim idealima, koji za ljubav vlasti ili novca menjaju svoju ideologiju. Znate, prvi arhiizdajnik na nacionalnoj srpskoj sceni bio je Vuk Drašković. Vidite šta je ostalo od njega. Nekadašnji Vuk Drašković. Pojam. Bio je pojam, jeste. Jeste. A tad smo bili bliski prijatelji. Imali smo skoro podudarna mišljenja. Ja sam ostao na istome, a on je otišao u suprotnu krajnost. Hoćete da kažete da je on dobar primjer onoga šta se desi kada promenite politiku. Kod njega je to baš drastično. Čovjek postane olupina. On je nekad bio uspešan književnik, sad su mu knjige nikakve. Doduše, u poslednju još nisam pročitao, ne mogu o njoj da govorim. Ali sve ono što je napisao posle molitve, sve je bilo jedno lošije od drugog. Jeste li se sreli sad na sajmu knjiga? U kakvim ste odnosima oko sada kada se vidite? Pa ja sam njega video, sigurno i on mene, ali... To je to.
nije bilo potrebe da se sastavimo. Niste sa njim nešto razgovarali? Ne, apsolutno. A sa Kijom Kockare ste razgovarali? Nisam. Niste? Nisam, ona je bila na svom štandu, čujem da je bila velika gužva, ja na svom. Knjigu joj nisam čitao, ali znate, ne iznenađuje me tolika popularnost, već evo, jednoj lepoj mladoj ženi, koja usto ima i mozga. Što nije često ko staleta. I ne iznenađuje me tolika popularnost. Da ima mozga, da ima te manipulativne sposobnosti u pogledu obraćanja javnosti. To je pokazalo tim brojnim intervjuima. Nekad nešto pogledam, nekad nešto pročitam. Knjigu je nisam pročitao, moram priznati. Ali ne znači da nećete. Pa kad budem negde u prilici, možda ću i pročitati. Da, gospodine Šašelj, evo sad kad već pominjem u Kiju Kockar, ona je sinonim za reality. Mnogi iz opozicije se zalažu za oporezivanje realitija, da budu emitovani u nekim drugim terminima, da to treba da se plaća. Vi sa druge strane često se pojavljujete tamo kao gost i koristite upravo taj medij. Pa meni je to jedan izazov veliki. Prvo, ja tu učestvujem u nekim socijalno-psihološkim eksperimentima. Dobro. Sagledam to je ljude i tu sredinu na osnovu nekog ranije stečenog znanja. Uslovi su veoma teški. Nije lako biti zatvoren bez novina, bez televizije, uvek sa istim ljudima na jednom mestu, to je... Ni u zatvoru nije tako teško. U zatvoru smo imali televizor u svakoj sobi, imali smo semena na vreme, štampu neko donese iz Beograda, nešto su nam i dostavljali ili sa zakašnjenjem. Najredovnije su bile ove frankfurtske vesti. A nismo bili tako izolovani kao što su ovi u reality programima. I onda se tu otkrivaju karakteri, nijedan karakter tamo ne može da se sakri. Svi ljudi pokažu i ono svoju tamnu stranu. Meni je interesantno da to posmatra, meni je interesantno da pomalo u tome učestvujem. Ako ste gledali, mogli ste da primetite da ja pokušavam tu atmosferu malo da učinim duhovitijom, da sprečim te najogavnije reči u međusobnoj komunikaciji, vređanje žena i tako dalje. I prilično sam uspešan u tome, bar dok ne ode. Malo se to promeni. Sad će neko kaže, vi sprečavate vređanje žena, sa druge strane rekli ste onoj poslanici da treba dobrije brkove. Ja samo ne sprečavam vređanje žena koje su izdajnici srpskog naroda i otadžbine. Prema izdajnicima sam beskompromisan. A ovo su mlade žene, devojke, prvi put se našli u takvoj situaciji, teško se snalaze. Vi možete odmah primetiti onaj koji je promenio nekoliko tih reality programa da je već iskusniji i dominira nad onima koji su početnici. Dakle, ljudi pokazuju i neke svoje sposobnosti koje su do tada bile duboko zapretane u njima, a pokazuje se inteligencija, snalažljivost, dovitljivost i tako. Dobro, sa tim u vezi znači da... S tim što bi ja izbjegavao te najteže izraze, uvrede, jer bih išao na to da bude to nadmetanje u duhovitosti. Što znači, gospodin Šešelj, da ne biste oporezovali reality show programe? Zašto? Sve oporezovali. Zašto? Ako to narod voli, gleda, zašto mu to ne priuštiti? Kako se kaže, dajte narodu hleba i igara? Pa znate šta, ako narod traži igara, dajte mu to da bi nekako lakše podneo ovaj težak život. Jer zaista još uvijek je život veoma težak. Gospodine Šešelj, te dve godine se konstantno pominju. Za dve godine bit će nam bolje. Za dve godine dogodit će se ovo ili ono. Nekog pomaka ima, ali on je još suviše mali da bismo bili zadovoljni. I ja mislim da se tu još veliki napori moraju ulagati, da država nije dovoljno štedljiva. U novinama čitamo kolike su im nabavke viskija i drugih žestokih pića. Ja bih to potpuno zabranio. Dobro. U Srpskoj radikalnoj stranci alkohol točimo samo kad je krsna slava. Nikad više. A kada vam dođe neko... I kad nam dođu novinari u izbojnoj noći. Aha, dobro. Ovako kad vam dođe čepurin, ne popijete po rakicu? Ne, ne. Služimo samo kafu, sok, vodu. Nema izuzetka tu. Ja kod kuće popijem možda dnevno, ne baš svaki dan nekad i zaboravim, popijem po čašu crnog vina. Zdravo je. Zdravo je, jes. Za srce je dobro.
Ali, kod kuće popijem, u stanci ne. Pa ko će onda da popije ovih 4246 komada žešća? E pa to je sad pitanje koje neko mora da odgovori. Moja pitanja je to da odgovori. Da, imali smo nedavno i vesti. Čemu to? Ja i strane goste ne bi počastio viskijem nego nekom domaćom rakijom. Ne biste onom Tominom? Ne, ne bi Tominom nikako. Što, jeste probali tu rakiju? Niste? Jesam. Ako je to bila njegova supruga je u rakiju stavljala mlade orahe. Znate, i onda to je dobra rakija i dobro je što ima veliku koncentraciju joda. Služi kao neka preventiva za štitnu žlezdu i tako. Dakle, orasi kada se stave u rakiju. Kada se stave mladi orasi, onda rakija potpuno potamni. Dobro, eto, to nisam znala. Pa dobro, naučili ste i vi nešto od njih, eto. Ako ništa drugo... Pa nisam naučio, samo ona bi to spremala, ja bi popio po čašu dve. Dobro, ne više, ne više od čaše dve. Ne više, ne, ja se ne napijam. Redko se. Redko sam se u životu napio, možda kroz celi život jedno 10 puta. Samo? Samo. 10 puta, ali je to nekad znalo da bude... Ali se pamtilo. Ali izvučem pouku. Dobro, to je najvažnije. Čemu to? Čemu ona glavobolja sutradan? Tako je. Šta, gospodine Šešelj, od Srpskih radikala možemo da očekujemo u nekom narednom periodu? Jel može uopšte da se govori o nekim planovima? Mi nastavljamo sa svojom politikom, s razvojem svoje ideologije. Narodu se predstavljamo u svom pravom svetlu. A narod sam neka odlučuje. Da li mu treba Srpska radikalna stranka u Narodnoj skupštini ili ne? Ako mu treba, glasat će za nas. Ako mu ne treba, neće glasati. Ali mi smatramo da Narodna skupština suviše jadno izgleda bez srpskih radikala. Dobro, gospodine Šešelj, evo za kraj da podsjetimo naše gledalce. Gde se mogu pronaći ove knjige? To me često ljudi pitaju. U središtu Srpske radikalne stranke u Zemunu i mogu po našim opštinskim odborima. U knjižarama? U knjižarama ih nema jer... Naše knjige nisu komercijalnog karaktera. Mi imamo 3 izdavača. Jedno je Srpska radikalna stranka, drugo je Komitet za moju odbranu kao nevladina organizacija i treće je firma Velika Srbija DDO. I te knjige kad bi išli kroz knjižarsku mrežu bi koštali najmanje 3000 dinara. Što je? Jer knjižare traže rabat 50%. A stranka i ne može da ide kroz knjižare, ne može kroz komercijalno da ide. I onda se te knjige, kad se prodaju, prodaju po cenama koje su ispod cene koštanja. Ali često se dele besplatno. Mi imamo te velike akcije podele knjiga. Pred prošle izbore smo, na primjer, 10.000 podelili besplatno. Lepo, zaista. Nama je cilj da te knjige idu u narod, pa ako možemo da pokrijemo deo, možemo, mi imamo jednu obavezu po zakonu o strankama da deo novca izdvajamo za obrazovanje stranačkih kadrova i članova stranke. Naš način obrazovanja naših kadrova je kroz štampanje ovih knjiga. I Velika Srbija se ponovo oformila u nekom drugačijem obliku. Ponovo ide, izlaziće jednomesečno, da ide sad na mnogo luksuznijem papiru i nastojat ćemo da je održimo, dakle, redovni broj svakog meseca. Koliko već traje Velika Srbija? Pa traje od jula 90. godine. Mnogo. To je ovo naše izdanje. Znači, Velika Srbija je pokrenuta 1888. godine. I izlazila je do 1893. i mi smo sve te brojeve štampali u reprint izdanju. Onda je izlazila 1903. pa 1914. bilo je Valjevsko i Niško izdanje sa po nekoliko brojeva. Onda solunsko izdanje Velike Srbije 1916. 1718. Sve broje iz 1916. smo u reprintu štampali i mnoge brojeve iz 1917. i 1918. I štampali smo sve brojeve koji su izašli u 3 izdanja Velike Srbije od 22. do 26. godine. Lepo. Mogu li ja jednu posvetu da dobijem? Pa naravno. Uživo u programu. Sada. Uživo u programu. Da, da. Hajde. Kako god. Evo, izvolite, gospodine Šešelj. Kad ste već doneli poklon, onda da... Da, kolega Nuši, vi ćete da zabeležite. Mogu vam hvala, gospodine Šešelj, što se odazivate našim pozivima. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Kad god me pozovete, ja sam tu. Da. Hvala vam, najljepše. Molim.
Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenje, prijatno.